Dobar dan, dragi naši sugrađani, prijatelji, naši komšije. Ovim putem želeo bih da vas pozdravim i da vam kažem, kao što i sami znate, da se već 20 dana vodi jedna veoma humana akcija pod pokroviteljstvom našeg udruženja Vardar iz Kačareva pod sloganom u prikupljenju garderobe vama nije potrebno, a nekome će veoma puno značiti. Pa vas molim da ukoliko imate, a imate verovatno po regalima, garderoba koja vama zaista nije potrebna, bilo da je to od vaše dece koja su već prerasla tu garderobu ili vam zaista nije potrebno, da tu istu garderobu, ukoliko želite, donesete u klub Vardar iz Kačareva u ulici Maršala Tita broj 5. Svakim danom od 11 do 1 prepodne i od 17 do 19 časova popodne. Akcija traje do 15. decembra, a 16. decembra će biti predata štićenicima Doma Srce iz Jabuke i ovim putem želim da se zahvalim svima onima koji su već doneli garderobu i onima koji će doneti. Napominjem da je ovo samo deo garderobe koji je donešen, a u drugoj prostoriji ima znatno više. Hvala.